Šta radiš? Lauro, šta radiš, moj mali? Go, moj lijepi. Ja. Lijepi, moj mali. Šta je bilo? Šta je bilo? Si smis. Ti, moj mali. Ja. Haj. Lauro, ti, moj mali. Ja. Mađak moj. Lijepi moj mali mađak. Ja. Tako, uživaj u suncu. Ti, moj mali. Ja. Di si? O? Šta radiš? Ideš spavat? Dok spavat. Ja. Dobro. Tamo mali radi. Ko se igra sa svojim repom, ha? Dobro. Ti si moj mali.